ustrojim sr. Joj, dođi mi velemajstore, čuti, ovog čekamo, ete. Plodno mora se zagrajete. Čak i stani da velemajstore vodimo na more, ete. Dođi mi, iju, prijatelja, nećeš valjda uzmajet. Prijatelja, nećeš valjda uzmajet. Dođi mi velemajstore. Čak i stani, kako bi još ide, zabaravio sam. Odavno nisam mirao, 10 zemljače pivo, zemljače, i to veliko je. Čak i stani, vidi ovde, ete, veliko pivo, zemljače. Ko je, neko je spomenuo pivo tamo, ete. Dođi mi velemajstore, volim ove velemajstore. Čak i stani, da dodam za saradnju, da mi odvede za Italiju. A zašto da me ne odvede? Ušao čovjek uz maja, brate. Ušao čovjek uz maja, ćuti, ušao čovjek uz maja. Tako je prijatelj za teku suvati. Normalno je kad si ga demontirao. A zašto da ga ne demontiram, izvini. A zašto? Izvini, prijatelj, zašto da ga ne demontiram? I šta sad, sad suvat za teku? Deki, kad se pobeđuje, nema stajanje. Ko je rekao da stajem? I kad gubim i kad dobijem, uvek je good game, sad, izvini. Uvek je tako. Dobro? Ćuti, ćuti, ćuti. E, čuti je kad bude 10-15 sekundi, kad ne bude našao. Dekin se naučio kako se kaže u Niš, iz Niš, u Niš, oko Niš. Nikad nisam znao, izvini, ne znam. Ne znam, izvini, ostareo sam, propao sam, osvedeo sam, pa priznajem šta sad radi. Prijatelju, sicilijanska obrna, varijanta zmaja. Ju, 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 ju. Jepe, čušnem, prijatelju, hoćeš ovdje da budeš viđen mnogo brzo. SDP takođe, SDP takođe, on preti SG4, znači to je nesnem topa 1, pojede tu SG4, ima fint hotel, onda mi prada. Znači E5, prijatelji, čuštem E5, vidimo šta ćeš da igraš, trebam i za novine. Kako se kaže, u Niš, koji Niš, izvini, koji iz Niša? Varijanta, vodit ću te na more, E6, prijatelji, ovo će da bude lepo. Prijatelji, ovo će da bude lepo, et. Pazi šta ti Deki kaže, ovo će da bude lepa, Lukić, et. Pozdrav svima, gde si zemljače? Pa gde mogu da budem, et. Samo mi reci, prijatelju, gde mogu da budem? Evo me, brate, u rudniku, gde mogu da budem? Ajde, prijatelju, reci ti, Deki, iskreno, gde mogu da budem? Varijanta kec u Nišu je, varijanta, dođi kod Deki. Visi, ma, visi, koluster, visi. Čekaj, stani, ciglana vinče, ništa je večeras, jete. Pa nema večeras ciglana vinče. Velemajstore, zaspo si, velemajstore. Ajde, velemajstore. Ajde, velemajstore, vodit ću te na more. Dođi mi, velemajsto. Šta uradi čovek, sunce ti poljubim, šta uradi čovek, jete. Prijatelju, ovde si viđen, pazi, ovde si viđen je. E, moj velemajstore, ajde tu. Ili tu da stane malo da branim ovo drvo, hoću tu, naravno, šalim se, hoću tu, naravno, da visi šta mu je. Čekaj, stani, juju, ovo će da bude lepo, pa sve su lepe, prijatelju. Da ti Deki kaže iskreno, sve su lepe, i kad izgubim i kad dobijem, vidiš da će ovo da bude lepa, prijatelju. Prijatelju, ne znaš šta si vidio na ovaj potez, trebam i za novine, et. I pojedem ovde i baciš tu džubra, tako, tako, et. Ne vidim, brate, ostareo sam, ne vidim, iskreno ostareo sam, et. Ostariću, neću znati. Uspavao se velemajstor, sad si našao spavaš, et. Visiš tu, prijatelju, visiš ovde, prijatelju. Vidi ovo, brate, mili, ovo se mene ne boji, brate. Ko se boji, vuka još, tri za groš, ajde, velemajstore, ajde, velemajstore, ajde, polako, pakuj to, koferče, vodim te na more, ajde. Dođi mi, velemajstore, volim ove sa titulom. E, ovi sa titulom su mi, čekaj, stani, čučnje, vi sklekovi, izgibovi, 100 komada, 200, 300, 500. Prijatelju, dao si kvalitet, igraš dalje, brate. Velemajstore, stane na gomilu i to ćeš mnogo brzo da baciš, velemajstore. A zašto ne bi ja izdeo ovo, kjer? Da idi izdedemo nešto, vidiš da sam propao, čuštem E6, zapalim celu tablicu množenja i to je to. Ili pojedem ovde, pojedeš tu, visiš tamo, juju, velemajstore, šta ću da radim s tobom, velemajstore, čuštem E6, brate, mili. Zapalim celu tablicu, ili možda hoću, možda neću. Možda ću tu pa tamo, možda ću tu pa tamo. Težak za saradnje ovaj velemajstor, sunce mu velemajstorsko, čekaj, stani, prijatelju. Kako da ga isfintiram, eti? Ajde, drži vodu nekako, eti. Sve se, ali nije smijen da te podsjetim bez odnosno što će običan čovjek. Prošao muske zona, ovog ćemo na skijanje, dobro, mote kablo, eti. Mote kablo, eti! Čekaj, prijatelju, kako da ga isfintiram, eti? Prijatelju moj, dođi mi, velemajstore! Sto puta sam rekao, nemojte da igrate zmaja! Nemojte da igrate zmaja, ne vredi pričati, brate. Ja pričam, nemojte ljudi da igrate zmaja, možda bude opasno. Čuti! Ja pričam, ljudi, nemojte da igrate zmaja. Može da zagrmi, ali, znaš, ne vredi pričati. Pazi, ja pričam, ali ne vredi pričati, eti. Dođi mi, velemajstore, vodit ću te na more. Molim me, ovde sam, zemljače, kasniš, prijatelju, kasniš. Prijatelju, pada ti zastavica, eti. Tako je, prijatelju, prijatelju moj, dimba, dimba, dimba i tumba, tumba, eti. Prijatelju, da ti ja dam ovoga, da ćuštem ovde pa da se dogovorimo, eti. Čekaj, stani, uzmi ovde, molim te da stanem ovde, eti. Samo tu da stanem pa da se dogovorimo. Sad ti igraš, pretim tu, dobro. Ju, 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 velemajstore.
Juju, velemajstore, visiš tu, velemajstore, joj, vodit ću te na more, juju. Velemajstore, prijatelju, brate, ja ću u vojsku da ti ispratim, čekaj, stajem da života, već. Čekaj, stajem da isfintiram ovo velemajstora nekako, već. Kako isfintirati velemajstora, kako isfintirati velemajstora, čekaj, stani prijatelju tu, pojedem ovde, sad igraš. Čekaj, malo da ga isfintiramo nekako, već. Kako isfintirati čoveka pre podne, čekaj, stani, drži vodu, već. Tako je, dođi mi velemajstore, napunjene paprike. Tako je, prijatelju, tu stani, prijatelju, tu stani, prijatelju, pa gde si ranije bio, velemajstore? Uđi u zmaja, velemajstore, molim te, sam uđi u zmaja. Tako je, velemajstore, ne možeš davati džabe, velemajstore, dođi mi, velemajstore, bre, good game, sir!